Ono što sledi je predavanje o korišćenju tehnologije u prevazilaženju izazova. Održat će ga Jaroslav Kovalski, on je stručnjak za informacione tehnologije u obrazovanju, zadužen je za sprovođenje tehnoloških rešenja u kompaniji Pearson, koja je zlatni partner ovog događaja. Jaroslav dolazi iz Poljske, član je tamošnje komore za informacione tehnologije i telekomunikacije i Republika Poljska ga je za njegov rad odlikovala bronzanim krstom za zasluge u oblasti informacionih tehnologije i obrazovanja. Mr. Kovalski, please. I pitanje koje ja imam za njega je da li je u Poljskoj i kakvih otpora bilo kada su nove tehnologije uvođene u obrazovanje? So what were the obstacles in Poland among the teachers? Okay. Can you hear me? First of all, thank you for inviting me. Pre svega želeo bih da vam zahvalim što ste me pozvali na ovu konferenciju. Prepreke u Poljskoj. Pa, bio je čitav niz istih, ali da nabrojim bar neke, mislim da je najvažnija bila to da nađemo način kako da opremimo nastavnike pravim alatkama da oni mogu da predaju učenicima. Mislim da ako uzmemo primer službenika koji počne da radi u novoj kompaniji, dobiju laptop i softver kojim je potreban za rad i izvestan broj alatke, i verujem da je ovo zapravo problem u Poljskoj, da nastavnici nisu dobro opremljeni. I možda bi drugi problem predstavljale veštine. Kada nastavnici diplomiraju na učiteljskom fakultetu ili na univerzitetu, oni ne znaju kako da koriste tehnologiju u svojim predavanjima. Tako da smatram su to glavne dve prepreke. Infrastruktura koja treba da podrži nastavu, i to ne pričam o tome da svako dete treba da ima laptop, ja pričam o povezanosti, o tome da nastavnik ima laptop, idemo na raspolaganju određeni softver i određene alatke. I naravno, neophodno je da stručno završavanje nastavnika pruži modernu obuku. Zadovoljstvo mi je što sam ovde, da budem iskren, ovo je prvi put da pred takvom velikom publikom pričam na engleskom, tako da se unapred izvinjavam ako budem pravio greške. Hvala. Ja predstavljam globalnog lidera u obrazovanju. Pearson je ogromna kompanija, zapošljamo 45.000 ljudi, imamo kancelariju preko 70 zemalja, imamo oko 10 milijardi dolara prihoda, naša centrala je u Velikoj Britaniji, imamo također centralu i u Sjedinjenim Američkim Državama. Ali glavni razlog, to je glavni moto Pearsona, jeste uvek učenje. Mi želimo da ljudi uče tokom celog svog života, od njegovog početka do duboke starosti, tako da bi mogli da se formalno obrazuju, ali i neformalno. Pearson nije samo izdavač, pošto ste vi verovatno upoznati sa našim udžbenicima i rečnicima, vratno za Financial Times, i to je Pearson. Ali Pearson ima i veliki tim stručnjaka i veliko odelenje koje se bavi istraživanjem i inovacijama, i također savjetujemo ministarstva iz celog sveta. Nedavno je naš glavni savjetnik za obrazovanje, koji inače bio bivši savjetnik Tonija Blaira, on je savjetovao ministarstvo obrazovanja u Pakistanu da izmeni svoj obrazovni sistem i da počne primenjuje tehnologiju u svojoj prosveti. Također smo partneri sa OECD-om i radimo na PISA testu, tako da je Pearson kompanija koja u ime OECD-a obezbeđuje alatke i ekspertizu koji će biti korišćeni u novom ciklusu PISA testiranja. Ali da se vratim na temu, ja nisam ovdje da reklamiram Pearson. Ne želim mnogo da pričam o našim proizvodima, nisam ovdje da promovišem. Ja samo želim s vama da podelim neke od naših observacija, jer Pearson sarađuje sa jako mnogo partnera, jako mnogo stručnjaka u oblasti prosvete, i mi pokušavamo, ili barem sam ja pokušao, da prikupim sve informacije koje su nam bile dostupne i da sa vama podelim naše gledište
po pitanju prilagođavanja tehnologije procesu obrazovanja. I podelio sam dodatne 4 dela. Zašto koristiti tehnologiju, koje su vrednosti, naši principi i na kraju, naravno, studije slučaja zasnovane na našem iskustvu. Zašto uopšte koristiti tehnologiju u obrazovanju? Obrazovanje je u potpunosti promenilo izgled čovečanstva. Bez obrazovanja ne bismo bili u stanju da napredujemo onoliko brzo koliko jesmo. Zato je izuzetno važno da obrazovanje primenjuje najnovije promene u svetu i u privredi. Međutim, tehnologija takođe ima moć transformacije i transformiše se. Tako da ako kombinujemo obrazovanje i tehnologiju, možemo mnogo brže da transformišemo civilizaciju i to putem inovacija u tehnologiji i procesu nastave. Kao što možete da vidite, postoji skoro 1,5 milijardi učenika u celom svetu. Privrede vrlo brzo rastu i od ovih 1,4 milijardi učenika 65% će biti zaposleno na radnim mestima koje trenutno ne postoje. Tako da obrazovanje mora da ih priprema za to. I ovo je čisto, ovo je rezultat napretka tehnologije. I nastavnici moraju da pripreme učenike da budu u stanju da obavljaju nove, još nepostojeće poslove. Tako da mi zapravo moramo da povećamo takozvane meke veštine učenika. To ne znači predavanje geografije ili matematike, već način na koji oni mogu da ono što su naučili na časovima iskoriste u svom svakodnevnom životu. Obrazovanje i tehnologija također igraju važnu ulogu u usvajanju, u razvoju tržišta u razvoju. Kao što možete vidjeti ovdje na slici, globalni BDP, 36% globalnog BDP-a dolazi iz ekonomije priroda u razvoju. U budućnosti 70% prihoda u svjetskoj privredi će doći iz tržišta u razvoju. To nije Zapadna Evropa, to nisu velike Sjedinjene Američke Države, već iz Azije, Afrike i nas u jugoistočnoj Evropi. E sada, kakva je trenutna situacija? Imamo u školama 1,24 milijarde učenika. Imamo 180 miliona u višem obrazovanju i kad dolazimo do stručnog obrazovanja, u to se godišnje ulaže oko 350 milijardi dolara. I razvoj privrede zahteva da učenici stalno dobijaju nove veštine. 90% poslova koji najbrže rastu zahteva diplome iz određenih oblasti. Znači, postoji potražnja za obrazovanjem, uvek će postojati potražnja za obrazovanjem. I na sljedećem slajdu ću vam to i pokazati. Ili na ovom posle ovog, izvinite, zabunio sam se. Čak i u tržištima u razvoju, usvajanje tehnologije u kući je izuzetno brz proces. Kao što možete da vidite, od 2011. do 2012. vreme koje su učenici proveli učeći i raditi na tabletima ili mobilnim aparatima se nije udvostručilo, utrostručilo, već je porasto 10 puta. To je 1000%. Skoro svi učenici od 17 do 22 ili od 13 do 16 imaju mobilni telefon. Znači, njima nije neophodna oprema, školska oprema, zato što oni već imaju te naprave, te aparate. Njima je neophodno da oni se obrazuju i uče na svojim sobstvenim mobilnim napravama. I škola mora biti spremna da dovede proces učenja na njihove mobilne aparate. I zato u svim zemljama se više primenjuje princip donesite svoj telefon ili svoj tablet u školu. I naravno, reakcija od nastavnika je jako dobra. 74% nastavnika kaže da su
IKT veliki motivator za učenike. Pokazat ću vam sljedećem slajdu kako motivacija opada tokom vremena kada se tehnologija ne koristi u školi. A ovo je slajd koji sam pomenuo. Pogledajte, imate Kinu, Indiju. Ovo je prosjek koji porodica u tim zemljama troši na obrazovanje sopstvene dece. I kao što možete vidjeti ovdje, ovo je broj ljudi koji pripada srednjoj klasi. Ta će broj porasti izuzetno. Tako da drugim rečima, postoji potreba za obrazovanje tih ljudi koji će biti pripadnici srednje klase. Mi sarađujemo sa čitim nizom obrazovnih stručnjaka. Greg Whitby, koji je direktor škola Australije, pre 7 ili 8 godina rekao, tehnologija menja način na koji živimo, komuniciramo i učimo. Također omogućava prosvetnim radnicima da promene nastavu kako bi odgovorili na potrebe učenika 21. veka. Kao što sam rekao, 60% poslova kojim se vaši učenici baviti ne postoje trenutno. Tako da mi moramo pripremiti našu decu da rade nove buduće poslove, da budu pravi učenici 21. veka. Također bih želio da vas pozovem da pogledate ovaj klip na YouTube-u. I to je govor koji drži gospodin Sir Ken Robinson, još jedan ekspert sa kojim smo sarađivali. On objašnjava svoje gledište o tome čemu je suština tehnologije. Jer po njemu tehnologija jeste nešto što je novo. Za sve nas struja nije tehnologija, struja je činjenica života. A naša deca koja su odrasla sa internetom, koja su se rodila kad je internet već postojao, za njih internet nije tehnologija. Internet je nešto prirodno, nešto što je od uvek postojalo. Tako da je ovo veoma dobro predavanje gospodina Robinsona. Vi ćete dobiti ovaj slajdove, možete da kliknete na ovaj link i čujete što on ima da kaže. Koji su koristi i benefiti od korištenja tehnologije? Opet, ovdje imamo kombinaciju percepcije tehnologije, obrazovanju mnogih partnera sa kojima se sarađivali. Mi sarađujemo sa Apple, sa Cisco, sa HP-om, sa Samsungom. I oni rade sa nama kao obrazovni eksperti. Ne, mi nismo tu da pružamo tehnologiju. I sa svim ovim kompanijama otkrili smo da postoje 4 glavne stavke na koje treba da se koncentrišemo. Da angažujemo učenike. To je nešto što pomaže da zadržimo pažnju dece na temi kojom se bavimo, koju podučavamo. Tako da treba da obezbedimo interesantne medijski sadržaj i da se postaramo da sa svakim detetom radimo individualno. Znači, moramo da izgradimo individualno okruženje za svako dete. Neophodno je također maksimalno usavršiti ceo proces kako bi obezbedili bolju nastavu. Ovdje opet reč o infrastrukturi, da pomognemo, dozvolimo učenicima da koriste sopstvene aparate, bilo u kući, bilo u školi. Zatim, zato i celo funkcionisanje škole mora da se unapredi. Također, neophodno je da se poboljša potencijal profesora i uopšte zaposlenih. Trebalo bi da oslobodimo nastavnika od repetitivnih zadataka. Trebalo bi da im damo alatke koje će omogućiti jednom urade stvari, a da posle te stvari iste stvari odrađuju za njih. I na kraju proces fokusira na onoga koji uči, na učenika. Tu opet dolazimo do ovog individualnog okruženja. Tu dolazimo do ovog jednog učenika ili učenice, do Nikole ili Nataše. Mi znamo da jedan model ne odgovara svakom učeniku ili učenici, zato moramo da vam pružimo alatke koje će omogućiti da individualno priđete svakom učeniku ili učenici. I naši principi. Mi smo
pratili na gotovo sva istraživanja i sve naučne radove iz celog sveta koji se bave obrazovanjem. I došli smo do zaključka da ne bi trebalo budemo najbolji, da ne treba budemo savršeni. Savršenstvo je mit. Mi moramo da se postaramo da obezbedimo dobru praksu, a ne najbolju praksu. Tim Unwin je savjetnik UNESCO-a, on je inače profesor Royal Holloway Univerziteta u Londonu i on je napravio ovu listu dobrih praksi u obrazovanju i moram da kažem da ja nigde nisam našao bolji rezime onoga što treba da radim u školama i načina na koji treba da promenim obrazovni sistem. I druga stavka, nastavnici moraju biti uključeni u ceo proces od početka. I moramo da obezbedimo tehnologiju 24 časa dnevno svima, i nastavnicima i učenicima. Treba imati dobre prakse, ne nužno najbolje. Moramo stalno da pratimo i procenjujemo ono što radimo, a tehnologija nam tu pomaže. Postoje 4 faze usvajanja koje smo otkrili u smislu usvajanja tehnologije. Prvo, sve ovo je u vezi s usvajanjem nastavnika. Prvo, nastavnici se toliko bore sa novom tehnologijom, jer za većinu nastavnika ovo je nešto novo. Njima je ovo novo. I oni moraju da nauče kako da upravljaju tom promenom. Međutim, kada počnu da je koriste, onda ovladavaju svojim iskustvom u korišćenju. To je sljedeći korak usvajanja tehnologije u obrazovanju, u prosveti. Nastavnici mogu da počnu da koriste tehnologiju na transparentan način. To nije nešto, nije više nešto strašno, već je prosto prirodna stvar da ja mogu da koristim svoj pametni telefon i u školi i dok držim nastavu i u nastavi. Treća faza je ostvarivanje uticaja. Korišćenjem tehnologije u školi nastavnici mogu da počnu da procenjuju kako su držali nastavu ranije i kako drže nastavu sada. Dakle, mogu da dobiju povratnu informaciju uz pomoć tehnologije, bolju povratnu informaciju od učenika i da mogu da utiču na da promene na način na koji uopšte drže nastavu, drže časove. I poslednja faza je inovacija. Dakle, nastavnici mogu prosto da naprave nove proizvode, nova rešenja, da kreiraju novu pedagogiju ili nov sadržaj za ciljeve obrazovanja. I šta su, kako bih rekao, 5 oblasti koje su neophodne za uspešnu primjenu tehnologije u školama? Prvo, to je infrastruktura i hardver, oprema. Teško je držati nastavu o tehnologiji bez tehnologije. Teško je koristiti internet i učiti đake kako da koriste socijalne medije ukoliko nemate povezanost na njih. Dakle, to je obavezno. Drugo je softver. Relevantan softver. To je nešto što nam pomaže da automatizujemo ono što mi radimo, da uštedimo na vremenu, da naš posao uopšte radimo bolje. Onda, stručno usavršavanje. To sam već pomenuo, da je jedna od prepreka u Poljskoj je nedostatak znanja, upravo među nastavnicima. Dakle, pravi stručni razvoj, stručno usavršavanje za nastavnike je, rekao bih, u stvari i usaglašavanje tih veština sa pedagoškim pristupom je obavezno. Onda, održavanje. To je takođe jedan od problema koje mi vidimo u Poljskoj. Škole se opreme, imaju mnogo nove opreme,
mnogo novih, vrlo lepih, fancy stvari, ali onda nema održavanja. I kad se nešto pokvari, nema novca, nema servisa, nema popravke. I onda dugoročno planiranje i dugoročna podrška. To je nešto što je na kraju onih obaveznih stvari u smislu infrastrukture u školama. Cilj za sistem obrazovanja 21. veka je da ima stabilne platforme na internetu. Znate verovatno da Finska, Švedska, nordijske zemlje, one su vodeće u PISA testiranju. I moram da navedem da jedan od naših proizvoda koje mi pružamo i isporučujemo je sistem za upravljanje učenjem koji se zove Frontier. I razvijen je u Norveškoj. Svaka skoro škola u Finskoj koristi LMS obrazovnu platformu da se učenicima pruža neka obuka, da im se predstavlja određeni sadržaj, da im se dodeljuju zadaci, na primjer domaći zadaci. To je verovatno jedan od razloga zašto nordijske države su toliko visoko pozicionirane, zato što učenici, njima je prosto prirodno učenicima da rade domaći na internetu, na mreži. Dakle, stabilna platforma na internetu je jedna stvar, dosledni standardi su sledeći. Na mom prethodnom poslu sam promovisao otvorene standarde. Bez tih standarda nije moguće sarađivati i integrisati sva rešenja koje imamo, koje nam nude firme koje prodaju svoje rešenja obrazovnom sektoru. Proširivost, odnosno razdvajanje nastavnog plana i programa od sadržaja, da to bi trebalo da bude razdvojeno, zato što deca sada ne uče samo u školi, uče i kod kuće, uče iz takozvanih sadržaja za neformalno učenje. Dakle, bilo bi dobro ukoliko bi ovo moglo da se razdvoji, da se ne bazira sve na udžbenicima, već i da se pruže i dodatni sadržaj, i takođe profesija. Sve se svodi na nastavnike, na vas, koji treba da pružite odličnu uslugu. Ovo je takođe još jedan video koji bih želeo da pogledate kada dođete kući nakon konferencije. Ovo je naše gledište, naše stanovište, kako može tehnologija da se koristi. Ovo je jedan dan učenika u školi budućnosti. Ne želim da trošimo vreme sada na to, pošto nisam ovde da vam prodajem nešto, već sam ovde da vam ispričam najbolje priče. Jedan od načela u Pearsonu je efikasnost. Mi smo odlučili da svaki proizvod koji mi stavljamo na tržište treba da radi sledeće. Treba da pomogne nastavnicima da mere uticaj upotrebe tog proizvoda kako bi dobili određeni ishod. Dakle, to je obećanje našeg generalnog direktora Johna Fallona da nakon 5 godina, iako sad je već 4, da će deo našeg godišnjeg izveštaja biti posvećen tome kako je Pearson unapredio rezultate učenja na globalnom nivou. Ovo je slajd koji sam već pomenuo ranije. Gubljenje entuzijazma na velikom rasponu. Rekao bih da meni nije nužno da recimo ovo bude ispoštovano, ali da više zbog tradicionalnog načina obrazovanja učenika. Tehnologijom možda ne možemo da unapredimo, ali možemo da smanjimo taj jaz koji postoji. Naprimer, angažman učenika je mnogo veći, uključenost učenika je mnogo veća ukoliko mi koristimo tehnologiju u učionici, ukoliko oni mogu da je koriste za domaći kući, kod kuće. Tehnologija takođe pomaže državama i vladama da smanje ovaj jaz u smislu, u pogledu jednakosti. Kao što možete videti, najniža stopa nejednakosti postoji u Koreji i Finskoj, prema opet PISA. Jer tamo je prisutno dosta tehnologije i ovo je jedan od faktora, činilaca, zašto društva u ovim državama zašto su društva u ovim državama bolje obrazovana, zašto njihovi učenici dobijaju bolje rezultate.
u PISA testiranju. I ja sam zaboravio da kažem da mi pravimo desetine izveštaja koje su dostupne javnosti. Jedan od njih se zove Krivulja učenja, možete ga skinuti sa našeg sajta pearson.com, pearson.com. Ovo je osnova za našu saradnju sa OEBS-om. Sa tim izveštajem Krivulja učenja merimo ne samo rezultate učenika, već merimo i kako uopšte celo društvo ima učinak, kakav je nivo. Kao što rekao, postoje mnogi pokazatelji ovde, indikatori koje merimo, da bismo prosto izgradili rangiranje obrazovnih sistema ili civilizacijskih sistema širom sveta. I ishodi, odnosno nalazi iz poslednjeg izveštaja, ukazuju na to da bolja procena pruža formativnu procenu sposobnosti učenika, a to ne možemo da radimo bez digitalne tehnologije koja nam pomaže u analizi svih tih gomile podataka. Jedna od stvari koje smo saznali je da moramo da pružamo merljivo učenje i zato moramo da implementiramo efikasnost u onome što radimo u Pearsonu. Ovo je opet primer, rekao sam, sve ovo možete da nađete i na našem sajtu i ovo je okvir za efikasnost. Vi možete da dobijete neku vrstu pomoći od toga da recimo merite merite ishode koje pružate učenicima, da se bolje pripremite i da bolje koristite one alatke koje koristite već sada. Kao što ovde vidite, ovo je Bug Club. Ovo su proizvodi u koje smo mi ugradili efikasnost pri razvoju. Kada smo uopšte počeli da ih razvijamo, mi smo ovde to ugradili. Videli ste da recimo prema ovom Bug Clubu 97% mojih učenika su ostvarili određeni prag znanja i da mi smo izmerili da su rezultati učenika bolji recimo od rezultata učenika koji ne koriste takve proizvode uz efikasnost koja je deo prosto samo korišćenja proizvoda. I studije slučaja, naravno. Ovo su neke brojke, neke informacije o mojoj firmi koje vrede veličine 1 milijarda, ali naši prihodi iz digitalnih proizvoda, ne samo sadržaja, već i rešenja, platformi, sistema za procenu, sada zauzima preko 60%, jer ovo su brojke iz 2012. Dakle, 2/3 naših prihoda nisu iz štampanih medija, već digitalnih sadržaja, digitalnih medija, podrške ili savjetovanja školama, partnerskog odnosa sa školama, jer imamo jedan niz lanaca škola širom sveta u kojima Pearson učestvuje kao partner, mi tamo pružamo naše usluge i obogaćujemo njihov rad onim što im pružamo u okviru naše firme. Mi smo jako poznati za nastavu, u smislu nastave engleskog jezika, možda neki od vas ovde niste upoznati sa Pearsonom, ali setit ćete se brenda Longman. Longman je jako dobro uspostavljen ovde, ali mi takođe predajemo engleski ne samo u školama i na fakultetima, već i u privatnim školama jezika i predajemo i korporacijama. Takođe, digitalni deo naše ponude se zove My English Lab. On mnogo pomaže postizanju boljih rezultata pri učenju engleskog, jer to je digitalno, dostupno je na tabletima, učenici mogu da vežbaju kada dođu kući ili kad se voze kući u javnom prevozu, vozu ili kako već. Mi imamo dosta usluga koje možemo da pružimo, ali nije ovo mesto za to i da bismo uštedili na vremenu, preskočit ću ovaj slajd. Ovo je jedan jako bitan slajd, moram da kažem. Imamo dve grupe u Pearsonu. Jedna grupa koju vodi Sir Michael Barber, obrazovni savjetnik za obrazovanje. Oni rade istraživanje u pogledu toga šta funkcioniše, šta ne funkcioniše i objavljuju izveštaje. Ali imamo takođe još jedan deo naše
firme koja se zove Pearson Research and Innovation Network, Pearsonova mreža za istraživanje i inovaciju, i tu se bavimo istraživanjima koje će biti sprovedena u budućnosti i koja će pružiti podršku držanju nastave u budućnosti. Sada ću pomenuti nešto o mojim laboratorijama. MyLabs je internet rešenje koje podržava učenje različitih predmeta. Imamo međunarodni MyLabs, kao što možete da vidite. Done by the independent company that... Ovo istraživanje koje je radila nezavisna firma, 85% učenika koji koriste MyLabs kažu da su ta predavanja onako više ih uključuju, više ih angažuju. Rekao sam na početku da je tehnologija najviše tu u pitanju individualizacija pružanja te nastave, držanja nastave. Mi treba da pružimo proizvode koji kreiraju ovo individualno i personalno okruženje kako za učenike, tako i za nastavnike. Da bi svi mogli da imaju to individualno okruženje. Ovo je aktivno učenje, aktivna nastava, to su sve rešenja koje mi pružamo, Active Learn, Active Teach. Ok, ovo ćemo da preskočimo. Kao što ovde već možete da vidite na slajdu, mi to prodajemo i stopa rasta digitalnog sadržaja koje mi pružamo je oko 30% godišnje. I opet, mi vidimo da recimo sada svet mora da bude otvoren. Ja sam pričao već o standardima i moramo da pronađemo način koji možemo da integrišemo ono što profesionalni izdavači pružaju, što ministarstva pružaju, i ona otvorena obrazovni resursi koji se nalaze na internetu. Dakle, mi takođe imamo ideju da kombinujemo sve te resurse na istom mestu da bi nastavnici dobili jedno iskustvo u korišćenju kao i učenici, i da onda oni mogu da pristupe svim resursima širom sveta i to na istom mestu. To je rešenje koje se zove Equella i ono može da se integriše sa sistemima koje pružaju Google, Microsoft, može da se integriše sa platforma za učenje kao Moodle platform i Blackboard, ali takođe kursevima omogućava sadržaje na bilo kom mestu u svetu. Ovo su međunarodni MyLabs koji sam već pomenuo, koji napređuju učenje i dostupni su na raznim jezicima, uključujući i kineski, očigledno. Ali evo ovde je holandska verzija i mislim da ovi sistemi, ovi proizvodi prosto pomažu nastavnicima da budu bolji nastavnici, pomažu i ljudima da ostvare određeni napredak u životu učenjem. To je moto moje firme i to je ono što mi vama pružamo, što mi stavljamo na tržište, to je naše obećanje vama i tržištu. Da svi bolje možemo da funkcionišemo u okviru prosvete i obrazovanja. Hvala.